Mislim da iz utakmice u utakmicu sve to bolje i bolje. Jer da smo sad u Beogradu doneli smo bod, ali smo možda malo slabije, ajde recimo tako, odigrali nego prošle dve utakmice, iako smo izgubili prvu, ali mislim da smo malo slabije odigrali, ali naravno, mislim da kroz dobro zalaganje, kroz dobar trening, upoznavanje ekipe svega, dođe i do dobrog rezultata. Uklopio sam se što se tiče ekipe, što se tiče trenera i njihovih zahteva, tako da to ide u pravom cilju. Mislim da će biti i veća poseta i ovim slučaju pozivam sve da u što većem broju dođu i podrže nas jer stvarno nam znači kao i nama, kao i stručnom štabu.